Tata, molim te mi donesi toalet papira, nestalo je. Samo požuri, hitno je, molim te. Evo ti papir, svaki put nešto zaboraviš. Pa dodaj mi. Uzmi, evo celu rolu da potrošiš. Ju, izvini, malo mi je kanulo, izvini. Pa poseli mi se na ruku, jedem li ti sve po spisku. Godina brišeš ruku, rukama brišeš ruku. Sada biš govorim. Tata,